Blah, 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 blah. Gotovi smo. Ajmo. Zdravo, dragice i dragići moji. Nije greška. Ovo mi zovemo Buranija. Buranija. Evo kako izgleda. Neki je zovu i puter Buranija. Ali često me ljudi pitaju kako se priprema. Svi smo navikli na onu zelenu i žutu i znamo već kako ide kao prilog ili nešto. Ali danas sam ja evo iz bašte nabrala možda jednu kilu Buranije ove. Pa ćemo zajedno da pripremamo na onaj stari vojvođanski način kao što su naše bake pripremale. Usput sam ubrala i nešto one neizbežne mirođije i nije mi nešto lepa, jako je velika suša, sve nešto spureno, ali evo. Znači danas kuvamo Buraniju. A kako? Sad ćemo da vidimo. Korak po korak. I kako ćemo sad? Nije lijepo što smo je posejali i ubrali, nego je lijepo i malo da je spremimo. Od ove velike mahune ili Buranije treba da otkinemo, to jest da odsečemo ovaj gornji kraj, peteljku, i ovaj donji kraj, ovu guzu. Tako, i sad pošto je ona velika ovako, ova može i na četiri dela, evo ovako. Toliko koliko možda vam stane u kašiku, toliko je ostavite da bude. I lijepo je kad vi sednete i tako čistite Buraniju ili garašak i znate da je to vaše. Ptičice cvrkuću kao što čujete. Zato ja i volim to da uradim ako napolju. Pustim mozak na pašu i spremam ručak. Ove manje mogu i na tri. Ove duže. I na četiri. I odmah nađete neku tučiniju. Nismo ih još prali, to ćemo posle. Evo ova. Sve sa granom. Opuštencija. I evo sad kad smo je očistili, ovo je ostalo, sad ćemo je oprati. Kad kupujete Buraniju, da vam objasnim samo kako da znate koja je dobra. Znači, sad možda nađem neku veliku. Kada je ovako debela i kad ima semena u njoj, to je starija Buranija, a kad je ovako tanka, onda je mlada. Znači, birajte gde ima na pijaci da kupite ovako ove tanke, ne ove debele. Mada ima svega mešanog, ali uglavnom gledajte da je što mlađa, brže se kuva. Idemo da operemo ovo, pa na kuvanje. I kako ćemo sad? U širpu ćemo dodati malo masnoće koje koristite. Ja ću sad izabrati ulje, onako da pokrije dno. I kad se ulje malo ugre, onda ćemo dodati ovaj luk koji smo seckali. Jedno, dve, tri glavice, koliko vam se secka i koliko volite. Znate da ja kažem da što više luka, to slađe jelo. Njega ćemo sad ispržiti ovako malo. Onako, ne kao za paprikaš, nego čisto jedan minut. Samo da onako postane staklost. Možda i manje od minuta, jer nam ne treba taj ukus prženog luka. I odmah ćemo zatim dodati vode. Onako, malo vodice da pokrije taj luk. I sada pustimo to da se kuva jedno 15 minuta. Da se luk bukvalno skuva, jer Buranija se kraće kuva, luku treba malo više.
I ovo zovemo dinstanje. Znači, kad počne da kuva i kad se luk kuva sa uljom ili te masnoćom i vodom, to nam je dinstanje. Znači, kad neko kaže da prodinsta luk, to je to. Nije prženo, nego dinstano. I sad kad nam se luk izdinstao, vidit ćete, ova vodica skoro je isparila, stavit ćemo malo aleve paprike, recimo jedno pola kašike, koliko ko voli. To lijepo promješamo da se sjedini, da ne bude grudvica od paprike. I stavimo malo bijelog luka, po želji, koliko ko voli. Verovatno da može i onaj u prahu, ali pošto smo rekli da ovo je pravo starinsko jelo, izvorno, onda ćemo ovaj luk, još je najbolje ako ga seckate, e onda što god lijepo, ali ajde, iskoristit ćemo ovo čudo tehnike, da malo ubrzamo. Tako, to opet malo promješamo. I juš, što lijepo mirišiš, što god lijepo. I sada dodamo tu ovu buraniju koju smo očistili i oprali prethodno. Najbolje je, na primjer, da je stavite u neku cetku ili u nešto i onda da pustite onako mlaz vode preko nje, da je dobro istuširate. Ova moja iz bašte ima prašine na njoj, naravno, i od kiši i od svega, ali ako je kupite na pijaci, onda se ona i transportuje par puta i svašta ima. Znači, dobro je operite. Stavimo buraniju u šerpicu. Nemojte se brinuti, ona će nastati upola. I na to nalijemo vode, toliko da pokrije. Možete li pomiješati. Pustimo da provri. Ja ne znam, ste vi primetili u mojim videom da meni uvijek mala šerpa ili činija? Sam ja baš toliko halala. Nema veze, ovo će, ona će se malo spuriti, što bi ja rekla. I sad već skoro kad je provrilo, ja ću dodati jednu kašiku ovog suvog začina. Svi me pitate koji začin koristim, ja koristim bag, neću da reklamiram. Ali nekako mi on nije toliko jako slan kao ovaj drugi začini. Znači, vi možete suvi i biber, kako god, ko ne voli začin suvi. Ja volim, nekako mi oplemeni jelo, dobije mi onako fini domaći ukus. I sad ovo kad provri, pustimo da se skuva. Pa treba će, zavisi od koliko vam je matorova buranija, treba će nekih pola sata, možda više, možda manje. Uzmite ovako jednu najdeblju i proverite je onako, viljuškom je bosnite. Vidite da li je kuvana. To vam je najbolje merilo, da ne kažem ovako u minutima. Vi ćete mene verovatno isto pitati gde da kupite ovu buraniju. Dok sam živjela na zapadu, ja to nikad, nigde nisam vidjela. I ja se sećam kao bakina buranija ili mamina, baš iz bašta. Sad kod nas je ima na pijacama, po radnjima, super hipermarketima, još je nisam našla. Ali ja imam neko staro seme, mada čak je i seme teško naći, ali nađe se. I onda možete da sačuvate za sljedeću godinu. Inače, zaboravila sam da vam kažem, onako kad ste očistili, iseckali i oprali, možete da popakujete u kese i stavite u zamrzivač, zato što na zimu je nema. Što sad uhvatite, uhvatili ste, nećete moći da ih kupite ili nema smrznuto. Jedino što ona, i dok se kuva i kad se stavi u zamrzivač, izgubi ove ljubičaste štraftice i bude ovako žuto-zelena. Ali ukus putera, puter boranije je još uvek isti i jako je ovo. Ja stavim uvek meni da imam i u sred zime. Jel zdravo, Valen? Pustimo da se kuva, rekli smo koliko, pa ćemo dalje. Nije još gotovo. I evo sad je naša buranica kuvana, izgubila je one lipe štrafte što je imala, one ljubičaste, ali evo
vidite ovako, kad je bocnete, znači to vam je provera na ove velike, a ono mora da prolazi onako fino kao kroz puter. Sad ćemo umutiti ovdje 2-3 žimanceta koliko želite. Ja imam pač, ja još uvek. I u to ćemo dodati pavlake. Također po želji, vidite koliko ko voli. Možete posle isto kao i kod čorbe dodati pavlaku na kraju kad jedete, jel? Ali ovo nam je sad bitno da napravimo legir. Ovu pavlakicu nam je bitno da dobro izlupamo kako ne bi bilo onih grudvica. Da je možemo staviti. Sad ćemo isključiti šporec. I u to ćemo dodati, jer ova buranija ona ide nakiselo, recimo jednu kašiku sirćeta, koliko volite i koliko vam odgovara. Umeđu vremenu ste probali ovo da vidite ukus, da li treba slanije ili ne treba. I ja dodajem, znači, biber na kraju, da ne ispari. I mirođiju koju sam nabrala i sitno iseckala. Tako. A, odličan miris. Šta god lepo. Sad ćemo dodati legir, a legir da nam se ne bi zgusnuo, njega stavimo malo ovako da se upoznaju, jel da, kako ja to volim da kažem, da se malo druže. Jel ako stavite ovu hladnu pavlaku i jaje odmah u to vrelo, onda zna da se zgruša. Ovako je malo podgrijete, čisto da se navikne. I sad možete lipo strisete ovo i promješate. Ovo mi više ne treba. I evo je vaša buranica gotova. Tu ne idu jake zapruške, ne ide ništa. Znači ovo je letna varijanta. Koliko je ovo jaje zgusne, toliko bude čorbica. Jako lijepa, laka i osvežavajuća za ove ja. Idemo na degustaciju. Evo ga meni servirano. Ja sam lično još malo dokiselila. Mi smo nekad znali, moja mama i ja, da sipamo ono sirće iz safarona. Da nam bude malo ljuto i malo kiselo. Jer mi to valimo da jedemo zdravo kiselo na ovu vrućinu i prija. Što god lijepo, što god lijepo, nemojte da zaboravite naša stara jela. Ovo možete jesti s lebom i bez leba i ujutru i uveče, kad god vam je volja. Ali izuzetno lako, nisko kalorično, nema teški zaprški i još ovako ako je sveže povrće spremljeno kao čorbica. Pa šta ima lepše za ove vruće, vrele dane? Pravite! Znači kao puterija, baš bukvalno puterica. Pravite pa mi javite. Ili ako vi znate neki drugi recept, napišite mi dole pa ćemo da se divanimo, da komentarišemo, možda i da pravimo vaše. Samo da mi se ovo malo proladi pa da navalim. Toliko za sad od mene, sa mojom buranicom. Javite kako izgleda. Ko želi može da doda još recimo pavlake, ili još lišće, ili bibera, ili svega. Toliko za sad od mene, puno vas volim i pozdravljam kao i obično. Pa se gledamo. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.